Pa vremenom ne ide baš najbolje, ali mi smo uradili sve što treba da počne kupalište. Moram da kažem da po prvi put imamo odličnu saradnju sa hidroelektranom i zajednički smo radili na celom ovom projektu. Mi smo uradili sve što se tiče nas, znači uredili smo obalu, uredili smo samo dno, uradili smo javnu nabavku za spasioce, doktore, redare, higijeničare, za sve službe koje će raditi. I evo, kao što vidite, sve je spremno za sezonu, ja zovem sve Piroćance, jer ovo je stvarno Pirotsko more, ovo je voda prve kategorije, ovo nema cijela Srbija. Juče sam bio na Adi Ciganlije, tamo je jako svi ljudi kupaju, voda mnogo nekvalitetnija. Nismo menjali cenu karte, 30 i 60 dinara je već 6. godinu za redom. Biće besplatna škola plivanja, besplatna škola ronjenja, još neki besplatni sadržaj. Evo, samo još voda da se zgreje još koji dan, radit će samo plitki deo. I zovem sve Piroćance da nas poseti i da koriste kupalište, kažem, da se hlade u letnjem periodu.